ovo što je rečeno, dakle, predsednik Aleksandar Vučić trenutno u Ujedinjenim nacijama, dakle, brani poziciju Srbije, a u našem parlamentu predstavnik opozicije kaže to što radi, pogrešno radi. Znači, trebalo je da se valja pridruži Vljosi Osmani i ostalima i da zajedno s njima udara po Srbiji. Valjda ljudi s nama razmenjuju sopstvena iskustva stečena u Bundestagu ili gde već. Nakon gradonačelnika Novog Sada čuli smo i gradonačelnika Niša, s tim da je ovaj otišao korak dalje. Dakle, gradonačelnik Novog Sada je još uvek bio u potencijalu, on još uvek nije sebe postavio na tu poziciju, ovaj već raspoređuje ko će da se seli, ko neće da se seli, ko ostaje u Nišu, ko može da ide iz Niša i tako dalje. Tako da je meni sad mnogo jasnije šta se ovde u stvari desilo, što kaže naš narod, dok jednog ne smrkne, drugom ne svane. Otprilike svanulo je onog momenta kad su ovi rešili da bojkotuju izbore i sada sami ovo, ko će da bude gradonačelnik, evo ja sam gradonačelnik i tako dalje. Osoba A, ja sam gradonačelnik, osoba B, ja sam gradonačelnik. Ja samo želim da poručim Dragani Sotirovski da, pošto već dolazi novi gradonačelnik, a znamo i ko je, nađu neke specijalne, neke sigurnosne mere da se obezbede rolne toalet papira u gradskoj upravi u Nišu, da se to ne razlači po zgradi. Mi ćemo izbore izgubiti, očigledno, mi ćemo izgubiti poziciju gradonačelnika i sve to normalno. Ako se tako desi, mi ćemo čestitati novom gradonačelniku, ali rolne toalet papira stvarno nema smisla da se iznose iz toaleta, da se nose kućama ili šta već s njima da se radi, dakle, da se to obezbedi zbog dolaska, ne za, nego zbog dolaska novog gradonačelnika, za svaki slučaj zlu ne trebalo, na revers da se uzima list po list, pa koliko zatreba. Hvala. Znači, mi u diple sviramo, a oni mu dođu ti etični, jel tako, oni kojima je stalo do etike i do morala. To je vrlo, vrlo zanimljivo ovako. Niko ko drži do časti i do obraza ne bi tvrdio da Republika Srbija, odnosno ova vlast, nisu primenili ni jednu preporuku ODIR-a. Od 2019. godine do 2023. godine primenili smo 54 preporuke ODIR-a. Ali bi bilo dobro da gospodin kaže koliko je preporuka ODIR-a primenila njegova vlast. Prosto je preporuka ODIR-a bilo, ali nije bilo primene. Pa kad im je toliko stalo do preporuka ODIR-a, i ako to smatraju toliko važnim, a mi smatramo važnim, i zato smo i primenili 54 preporuke, zašto ništa nisu radili na primjeni tih preporuka kada su bili u mogućnosti. Sa druge strane, bili su i sada u mogućnosti da rade na preporukama ODIR-a, ali su razgovore koji su započeti upravo na tu temu odveli u sasvim drugom pravcu o preporukama koje su sami dali i od kojih su kasnije sami odustali. Što se tiče toga, ko od njih je odlučio da ide na izbore, ko nije odlučio na izbore, to je vaša stvar. To što se preglasavate u vašoj koaliciji, koja više izgleda i ne postoji, to je takođe vaša stvar. To što će i kod vas neki odbori pod firmom grupe građana na izbore ili na neki drugi način da pomažu onima koji će na izbore da izađu, i to je vaša stvar, to me ne zanima. Ali zaista, ako hoćemo da pričamo o onome što ste pomenuli nekoliko puta, a tiče se preporuka ODIR-a koje su kao nešto što će u potpunosti da reši sve nelogičnosti koje postoje, bar po njihovom viđenju u našem izbornom sistemu i tako dalje, moje pitanje je samo zašto na njima niste radili kada ste mogli? Zašto ništa niste radili kada ste mogli? I tu dolazimo do onoga što je zapravo suština svega. Dakle, licemerno, kao kada govore o ekonomiji, licemerno kao kada govore o prosveti, licemerno kao kada govore o poljoprivredi, licemerno kao kada govore o zdravstvu, licemerno kao kada govore o međunarodnim odnosima. Dakle, sve ono što nisu radili kada su imali priliku da rade, otkad su otišli u opoziciju, valjda im puklo pred očima, shvatili su zapravo šta treba da se radi, šta su se propustili, pa sada nas prozivaju za neke stvari, a u svim ovim navedenim oblastima smo napravili ne jedan, nego baš ovih 54 koraka dalje u odnosu na ono što su radili oni. I to je ono što je suština svega. Prema tome, i kada su u pitanju preporuke ODIR-a, 54 realizovano, za razliku od vremena kada ste bili na vlasti i kada je bilo nula. Ja to ponavljam više puta,
da i majstori primenjene dijalektike nekako uspeju da razumeju, jer njima treba nekoliko puta ponavljati. Evo da pitam, koliko su primenili preporuka ODIHR-a? Evo, vidite da ne zna, znači treba više puta ponavljati. Nula, lako se pamti, znači broj koji ne znači ništa. Prema tome, nula preporuka ODIHR-a, za razliku od nas koji smo koliko, opet ne zna, 54, eto tako. Prema tome, to je suština. Izvolite. Kakvih preporuka? Ne znam. Ne znam šta vam je. Kažite. Ovo za diplomu. Koliko sam preporuka ispunio prema Vučiću? Kakvih, čijih preporuka? Čijih preporuka? ODIHR-ovih. Dodirovih. Opet on. Gospodine Jovanoviću, nema stvarno smisla. Stvari koje vi posmatrate na taj način, ja ne posmatram iz tog ugla, verujte mi. Ja ne držim slike političara u novčanicima i ne posmatram stvari na način na koji vi posmatrate. Nemojte meni pripisivati ono što se vama dešava, što sami kažete, pametan si čovek, znaš o čemu se radi, kad pitam kako je moguće da takve stvari radite. Prema tome, ajte, smirite se. Ajde da završim ja razgovor s gospodinom Stefanovićem, ovo je ipak razgovor koji vi kao majstor primenjene dijalektike treba da poštujete, jer vidite kako iznosimo različite stavove o istim temama i kako to slojevito razmenjujemo misli. I verujem da uživate ono bar što uspete da ispratite. Prema tome, mi smo raspoloženi da primenimo i sve preostale preporuke ODIHR-a i o tome ćemo razgovarati u narednim danima. Dakle, to za nas apsolutno predstavlja važan zadatak koji je pred nama, ali i oko toga moramo da se dogovorimo šta je ono što je zajednički stav, jer ima neke stvari koje su nama, recimo, prihvatljive, nekima drugima nisu, kao, na primer, pitanje da jedan birač može da podrži više izbornih lista. To građani treba da znaju da je i to preporuka, dakle, da jedan birač može da podrži sve izborne liste koje izlaze na izbore, a ne kao do sada samo jednu, prosto, za nas je to prihvatljivo, ali sa druge strane nisam siguran da je za sve opozicijne stranke ili za sve stranke u Srbiji uopšte prihvatljivo. I onda ako oni budu rekli da to neće, onda će reći, aha, niste primenili preporuku ODIHR-a. Eto, to tako otprilike funkcioniše. Dakle, o preporukama ODIHR-a hoćemo da razgovaramo, o komisiji koju ste tražili da vrši kontrolu biračkog spiska hoćemo da razgovaramo, dakle, to su teme o kojima ćemo razgovarati. O medijima hoćemo da razgovaramo. Nismo zadovoljni načinom na koji radi RTS, ni mi. Šta da radite? A možda vama smešno, nama uopšte nije smešno. Nama stvarno nije smešno. Nama zaista nije smešno to. Smatramo da to ne treba da se radi na način na koji oni rade. Mislim da su previše bolećivi na svaki mogući vapaj koji dođe iz opozicije i da stvari koje apsolutno ne stoje prikazuju građanima, prikazujući potpuno iskrivljenu sliku u odnosu na ono što se u društvu dešava. Mislimo da je to potpuno neophodno promeniti. Moguće da je to zato što smo zadržali sve urednike iz vremena bivšeg režima, pa ni jedan nije promenjen. Moguće da je to razlog, nisam siguran, ali vrlo je moguće. Tako da hoćemo da pričamo i o tome, hoćemo da pričamo i o Radio Televiziji Vojvodine, hoćemo da pričamo i o Novoj S, hoćemo da pričamo i o N1. Dakle, o svemu tome ćemo razgovarati i u tom smislu zaista očekujemo u narednim danima da dođe do konkretnih stvari. A što se tiče vaše odluke da na izborima ne učestvujete, to je vaša odluka, ali evo i majstor primenjene dijalektike nije uspeo da razume vaše razloge i on veselo na te izbore sve skakućući s noge na nogu izlazi. Hvala. Zanimljivo je da je sad brlog, a u vreme, dakle, te divne demokratije nismo imali jedinstveni birački spisak, iako je to bila preporuka 10 godina, istog tog ODIHR-a. Ali dobro, nije važno, nije bila ključna, jel? Što se tiče toga da je na tim izborima pobedila opozicija, a vi niste pobedili nikada, pa ima tu do vlasti, a ima i do opozicije. Vi ste bili mnogo loša vlast, pa je opozicija izgledala kao dobra alternativa, pa je pobedila. Sa druge strane, kako je govorio Zoran Đinđić na jednoj od skupština Demokratske stranke, opozicija je jaka onoliko koliko je vlast loša. Kraj citata otprilike. A gde ste vi u toj celoj priči i gde ste vi u tom koordinatnom sistemu, pokazuju izbori. To što vi
birate Kalimero politiku, da idete okolo i da se durite na ceo svet i stalno je neka nepravda i tako dalje, kako da vam kažem, to je vaš izbor. Ja vas ponovo pitam, koliko ste odbora napravili, koliko mesnih odbora imate, koliko gradskih odbora imate, svi zajedno. Za 12 godina opozicije vi niste uspeli da pronađete 17.000 ljudi koji će da vam čuvaju kutije. To je bila osnovna obaveza svake ozbiljne političke stranke u periodu o kome pričate. Svaka opoziciona politička stranka je to imala. I LDP, i DSS, i G17, i Srpska radikalna stranka, to da ne govori. I kasnije Srpska napredna stranka. Sve opozicione stranke su to imali. Ko od vas pojedinačno može da popuni kutije u Beogradu? Niko. Niko. Svi zajedno ne možete da pokrijete tri okruga s glavom. I vi onda tražite u drugima krivce za to što nemate organizaciju, što ne razgovarate sa narodom, što ne idete u narod, što ne pričate o svojoj politici, nego sve svodite na Twitter, lajkove i TikTok i ne znam nija šta sve. U redu je, hoćete da budete moderni, da se na drugačiji način obraćate biračima, sve u redu, ali to ima svoje domete. Domet vam je taj. I to vam je to. Ne možete preko toga. Ne možete da krivite okolnosti. I druga stvar, i time da zaključim, dakle, vas je 2012. opozicija pobedila u vašim uslovima, koji su podrazumevali nula medija za opoziciju. Nula. Kako nije tačno? Imali ste jedan kablovski kanal koji niko živ nije znao gde da ga pronađe i jednu radio stanicu Fokus. Eto, to tako izgledalo. Uz sve vaše moguće televizijske kanale, nedeljnike, dnevnike i sve ostalo. Na kraju krajeva Verica Barać je govorila o tome ko, kako i na koji način vrši uticaj na medije, ko određuje kako će se birati teme, naslovi, naslovne strane i sve ostalo. Nema potrebe ja o tome bilo šta da govorim. Prema tome, u tim i takvim okolnostima vi ste izgubili izbor. Ne u okolnostima divne demokratije u kojoj cveta cveće i miriše rosna trava. Tako da, to je suština. Vi se i dalje zabavljate nadimanjem imena, jel? To vam je zanimljivo. Pa verujem ja. To je do pete godine života svima zanimljivo. I onima koji su ostali na tom nivou intelektualnog razvoja. Prema tome, to su bili uslovi u kojima ste vi te izbore izgubili. A da ne pričamo o tome kako ste vodili kampanju u Vojvodini sa sve robnim rezervama i tako dalje, tu ću vam dobiti na neko sledeći sednica sa sve slikama kako to izgleda, ta vaša poštena kampanja gde se ne zloupotrebljavaju resursi, gde se otprilike građani ne rade VDV i tako dalje. Pritom ne znam zašto se toga stidite. Stranka u kojoj ste bili je imala izuzetno moćnu organizaciju na terenu, koja je podrazumevala izborne štabove po ulicama. Po ulicama. I u šta ste je pretvorili? Pa svi vi koji tu sedite uz par izuzetaka ste bili u toj stranci. Podelili ste je na atome i sada kukate što ne možete tako atomiziranu da je skupite pa da ponovo pobedite. Pa da ste mogli zajedno ne biste se delili. I ponovo ste pokazali da ne možete zajedno. I ponovo ste preglasavanjem pokazali da ne možete zajedno. I ponovo ste pokazali građanima da su bili u pravu što vam nisu dali poverenje. Jer ovako kako ste se preglasavali na prvoj krivini koja vam se pojavila, preglasavali biste se i oko državnih tema. I raspali biste se i uveli biste zemlju u problem. I tako, to je demokratija. Super je ta vaša demokratija. Super je ta vaša demokratija zato što vidim kako izgleda u praksi. A demokratija u praksi vam izgleda tako, pobedimo 6-3 i onda ovi koji kažu mi smo u manjini, nećemo više da se igramo sa vama. E, tako vam izgleda ta vaša demokratija. Odlična vam je demokratija. E, Srbija takvu demokratiju neće i zato ćete biti u opoziciji još dugo, dugo, dugo. Te u vašu demokratiju Srbija neće ni na slici da vidi. Ni demokratiju, ni da se vratite ponovo vi koji ste je pljačkali, koji ste je uništavali, koji ste je ponižavali, koji ste je doveli dotle da puzi pred svakim u okruženju, koji ste se izvinjavali za sve i svašta, koji ste bili najgore snishodljivi prema svakome ko vam se glasnije obratio.
E, tu Srbiju građani neće, pa ni to vaše preglasavanje 6-3, gde oni koji dođu u manjinu neće više da se igraju, ali su mnogo jaki, pa ovi koji su bili u ovih 6 dana moraju po ceo dan da nekako omekšaju stav ovog koji je ostao u manjini, ali izgleda im nešto ne ide od ruke.